Ja sam htio da te pitam, došla si s njim juče, evo došli ste danas zajedno. Juče si stajala sa Vujom, pa sa još jednim, pa danas evo tu je Adam. Pa dobro mi je. Evo on te... Bićemo ipak tu svi zajedno 10 sekundi. Da, oni to onako drugačije malo gledaju, vidimo. Svi ti dečaci, momci koji su bili ovdje komentarisali su, im se dopadaš da si dala neki signal i to. Kako ti na to gledaš? Nisam davala signale, ali... Mislim, zavodnica si, a možda nisi svesna toga i zavodiš ih možda, ali... Pa dobro, to je njihovo što padaju na sve, što ide na dve noge. Jedan za drugar je malo pre na Insta story savio tvoju zadnjicu. Ovaj Lil Box, Lix Box. Ko je to? Moj dečko iz Box, stavio ti golu zadnjicu na Insta. Ne znam, golu zadnjicu. A, to je nemoguće, jer ako ste ne, slikao te, slikao me ovde. Ovde je izumirao tvoju zadnjicu. Ja? Da. Ajde, zove ga ovdje, odmah. Odmah ga zove. Jel moguće da on to uradi? Oni su tebi za leđa radi, učite mi si to. No, neka rade šta je. Jel vidiš šta ste očekali? Mene zanima da ćeš tako i u zadruzi, jel ćeš uspeti, pošto neka će se pogrešno protumačiti tvoje to neko. Briga, ja bitme da ja znam šta je tačno, šta ne, za druge baš ne. Anita, dosta si se opustila od prethodnog puta kad si došla na snimanje profila. Šta ti se desilo? Malo pre si pričala sa Lepim Mićom. Jel to pa ono nisu, pustio? To mi je bio prvi put pred kamerama, tako da... Ne smije da dođe, naravno. Zamisli. I možda ti da odeš po njega. Ajde. Ajde, sad ćemo mi da vidimo. Sad će ona da ga dovede. Svađa u zadruzi već ovdje. Svađa već traži nek ti pokaže story. Ja pa njega nema. Svađa da se te nastavi. Nisam ti ja lijepi lića da me zoveš ljubav. Kažu ljudi da sam zbacio moju zadnicu na... Jesam. Jesam. Pa šta ulaziš u zadru, da mogu da vidim? Pa uđi na moj Instagram pa ću. Ne želim da popravim. Kako ti mamiš pratio se stran. Pa moram se da sve naći. Jel moguće da preko nje hoćeš da... Što? Da profitiraš. Jel moguće da ona sad preko mene hoće da profitira? Ti radiš ne, to je tvoj prvi korak. Ti želiš preko mene. Imaš dobru zadnicu. To znam i sama, ne moraš se značiš da vidim. A ti znaš da je njen dečku tu sad, pa te znači te prebije. U sredini. Možda ljudi znaju ovdje da imaš dobu zadnicu, ali nisu znali to u Sarajevu, sad znaju i u Sarajevu, tako da nema na čemu. Joj. Znači ono će kaži da ti uradio reklamu. Lepo slikaš. Evo, lijepo sam te slikao. Hoće da kaži, evo ga, tako i nevoza. A ovo je moj seksi, brat, crni cera. Kako? Ajde, nađi se. Se radi. Neću te dodam samo, kako? Ja bi ga... Uzmi, blokiraj ga, lepo boli tu. Svađa u zadruzi ovdje, sestri nas. Daj, pusti. Da vidim. Znaš kako sam te filo skrivio? Pa da vidi, da vidi. Sad ću ja da preuzmem stvari, da napišem seljačina. E, bravo. Drama u najavi. Najveća seljačina. Pa dobro si rekao. Ali kad joj se svidi slika, neće veća da se bude. Veća od najveće. Pokreni prema nama da mi svi to vidimo. A da, pa šta? Šmekne. Preuzmi, pa. Dođu, a što bežiš? Čekaj. Joj, sad će me blokirat, joj. Što si sad će da nađe poruke. Pokreni prema nama i blokiraj ga. A bukvalno je novinar isto slikao kako sam ja snimio. Jao. Ne. Da vidimo. Evo blok, brate. A stvar? Pa ljudi, ušli ste. Ja sad ne znam kako će ovo izdržati. E, pa ni ona Anja bla. Meni su sve lađe potonule. Ali iskreno, jesu bio s Anjom? Pa sad, Anja meni je više bitra. I pusti Anju, ni Anja, sad je ona. Ej, to ti prijatelj koji te drugi su. Ona šta me briga. Pa ne zna ni... A ja, blokirala. Nije bitno u mom životu. O, ne zna ni kako se zoveš, sad kaže kako se. Ali ti to nema dobru zadnjicu. Moguće, uzeknim šamarčinu. Ima toliko lepo ime, a ti prvo od zadnjice krenu. Pa i jednika. Kakav sam. A drug ništa, stoji, drži to. Znači, ajde sad. Ja sam da mi nismo zajedno, šta ja imam. Sto te sliku isto prija. Ne, njihov posao. Pa ja sam ti kolega. Pa to je posao. I ti kolegu prvi dan. I pravo na... Bože, dragi. Ne, verujemo da će ona odblokirati sad kad ode kući. A sve to tako počne, prvo se malo ljutimo, ko se tuče, taj se voli. Znači, ona je mini cat. Oba. Anita, ti si već gotovo. Šta će da kaže Lepi Mićo?
Rekao mi da imam pravo na greške. Ti si već pogrešila jedno. Ma nisam ja. Što je ovo greška, ovo je super. Oni meni dižu, tako da baš mene briga za njih. I zove ti Miću, javi se. Nije Miću. Nije. Ovo je neki drugi za drugar, koji nije blokiran. To blokirat ću njega. Anita, kako se reaguješ? Viš da su već počeli muškarci da reaguju na tebe. Šta će tek biti unutra kad budeš spavala sa njima u istoj prostoriji, kad se budeš ujutro budila u baby dolu? Pa to je već njihov problem. Hmm? Češ se braniti ili ćeš da prihvataš odvaranje? Zašto tvoje drugi te ne brani? Pa on ne znam šta će nas pogubio, kad si pored njega on... Evo ja lepije, brate, da se jednom sam nebio. Nekako deluješ kao fatalno. Brutalno. Zabavljica. Pa smo u splavom. A šta misliš, svi su bacili oko na tebe, šta misliš? Pa ja sam toga bila svesna. Samo ovako. Ajde. Kad bude zadnjicu pokazivala u Zadru, molim sve ljude i fanove da je blokiraju. Zato što je to fuj. Ne, ne, rekao sam da je fuj to što pa, si to uradio. Pa šta sam ja to uradio? Odblokiraj ga da vidim. Jel ti smijeta što sam ja to uradio? Što? Reci mi što. Još napisao malo jedan i samo radio. Za slikanje. Pa, jesi za slikanje, svi te slikanje. Da li bi imao seks sa njim? To je, gospodine na to pitanje neće odgovoriti. Al svi znamo. Al svi znamo. Al ovakav seljak hoće. Odgovoriti. Ajde. Malo se, ne znam ja šta pričam. Seksualno, da li te privlačao? Naravno. Jer sam ja sa ružda sad rekao, to. I tako sam te snimio i sad ona meni pravi neki... A trebao si lijepo mi kažeš na mjesec, slikam i onda... Ali meni je slikao te novinar, ti si slikaš novinar. Novinar je slikao odavde, ti si slikao tu iza. Ali vi dugo se družite, nikako ništa ne radiš. Vidi, čovjek je došao samo danas i već... Njega dajim slovo. Da, on joj nije blokirao. A kao drug, ali on hoće nešto više. A znate kako... Sve će se to promeniti u realityu. A i ne mora, meni se jedno. On je mo... Ja volio najviše da oni budu zajedno. Što da ne? Bi, a ti kažeš to zato što znaš da neće se desiti. Zato kaže, zato što mi ne treba djevojka koja će se naljuti jer je slikam jer je dobra. Pa da. Nisi mi slikao celu, slikao si moje dupe, brate. Pa jesam cijelu, nego upati. Anita, kad ti pogledaš levo i desno, kome bi se pre ti onako prepustila, da? Nije. Ne, iskreno budi. On ti je drug. Ko se tebi sviđa iz Zadruge? Hajde, odmah vidi. Ne mogu vam je kaoći. Jel' lijepi Mića? Bože dragi. Šina, ja sam bitna ovdje. Rekao sam za Dejana da je bez... Da, najveći papučar. Sve ću biti u životu da ja nikad. Onako, došlo što je papučar, onaka klompa. Ono u životu nikad neću biti. Biću najgori, biću ovakav, seljak, slikati dupe, ne da mi se ono radi. Ne, ja nisam rekao. Da, ja sam rekao. Fizički da je meni. Njemu je Dalila bolja. Kome? Tebi. Dalila je iz Sarajeva, to je odron grada, ja sam isto iz Sarajeva, oblatila nam je toliko grad. Da ja šta god da uradim i koliko god ako se ponizim, ne mogu spast na taj nivu. Znači ono je fuj. Ovo je neka vrsta prozivke. Naravno, jes. Fuj, ali što zamisliti ući sa ženom i... Šta zamisli? Zamisli ti mi žena i spava s nekim budim. Ali, zaljubiš se. Šta zaljubiš? Pa hajde zaljubiš. Pa hajde zaljubiš, hvala. Joj, vidi ovo. Ja vas vidim već u vezi. A Mića tu... A teško. Mića, pratit ćemo. Ti praviš priču s Mićom, a meni? Ko će mi bude najbolji drugao?